Reci, molim te, brate. Jel vidiš ti šta je djeci ovdje? Pa vidimo, jebić. Jel normalno? Bolest. Brate, ja stvarno... Ali vidi ovo situacija, brate, dođe, priča sa mnom tu, i kad ste jarane tuži me. To isto dijete. Majkić. Kunem se malo da pustim porku. Ne seri. Sačekaj da ti brat nađe, sam malo, gledaj sad ovo. Kuku, sitan šećer. Samo da ti brat nađe, sitan šećer. Kuku, mene sitan šećer. Samo da ti brat nađe. Prije 2 dana, jel, kad je meni frer onaj poslao porku? Sad će tebi brat naći, prati ovo, mater. Jo. Reći. Tebi robija se smeši. Izbrisao je, brat, gledaj ga, povuko porku. Moraj da obriše. Povuko je porku. Nije, slušaj, anđele moj. Dobar dan, Nunik. Ili kako se zoveš, nema veze, ne interesira me. Znači, uvređio si mi sestru i čitavu moju familiju. Znači, ja ti sad dajem šansu da to izbrišeš fino. I ako ne izbrišeš to, vidit ćemo se ja i ti, okej? Kontra tužba. 100%. Ne, brate, to kad uđeš ovdje, to ti je sve... Ali, brate, pročitaj zakon o Megla, uđi, pročitaj Da, kažem. I onda ja na kraju najgori, jara. Ma mrš više jebe, ma sustav, moram odmah zapaliti.